Ukoliko ste kojim slučajem uspeli da propustite super mesec početkom avgusta, noća će nebo iznad nas osvetliti plavi super mesec. Šta to u stvari znači? O ovom fenomenu razgovaram sa Jovanom Aleksićem, diplomiranim astronomom iz Beogradske observatorije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledaocima. Šta je u stvari plavi super mesec? Samo na početku nisam diplomirani astronom, nego fizičar. Dobro, hvala na ispravci. I plavi i super mesec su žargonski termini, kolokvijalizmi. To nisu zvanični astronomski izrazi, a zapravo to su dve nezavisne pojave. Ajde prvo da kažemo šta je super mesec. Mesec kruži oko Zemlje, međutim, ne po kružnoj, nego po eliptičnoj putanji. Evo, možemo napraviti za ovaj gledaoce jednu demonstraciju. Zamislimo da je ovo Zemlja, evo ga jedan lepi žuti mesec. Mesec kruži oko Zemlje, ali po eliptičnoj putanji. Nekad je bliži, nekad je dalji. Kad je bliži, mi ga vidimo većeg. Kad je dalji, mi ga vidimo manjeg. E, sada, u jednom trenutku kad je on najbliži Zemlje, pa uz to još i pun, mi ga vidimo kao velikog svetlog. To se u žargonu, ponavljam, to je kolokvijalizam, jedan žargonski izraz, naziva super mesec. Inače, zvanični astronomski izraz je perigejski mesec. Suprotno toga, kada je udaljen, mi ga vidimo najmanje i to se naziva u žargonu mikromesec, a zvanični naziv je apogejski mesec. I tu pojavu smo mogli da vidimo početkom avgusta meseca, ali kada se dva puta u jednom mesecu dogodi taj super mesec, onda je to ova pojava o kojoj pričamo, koja će se noćas desiti na nebu. E, to je sada druga pojava, plavi mesec, ponavljam, kao i super, i plavi mesec je opet jedan žargonski termin, kolokvijalizam, a odnosi se na pojavu kada se u jednom kalendarskom mesecu dva puta pojavi pun mesec. Mi u našem srpskom jeziku koristimo termin mesec i za nebesko telo i za kalendarski period. U engleskom su to ipak dva različita termina. I sada, šta se dešava? Ono što mi vidimo na nebu kao mesec menja svoje faze. Mladi mesec, pa prva četvrt, pun mesec, poslednja četvrt i ponovo mlad. E, to što vidimo traje 29,5 dana. Dakle, od jednog mladog do drugog mladog ili, drugim rečima, od jednog punog do drugog punog. 20,5 dana. Sa druge strane, kalendarski mesec traje 30 do 31 dan. Dakle, vidimo da je mala razlika, dan do dva. I šta se onda da dešava? Ne padne pun mesec u isti datum. Naprimjer, ove godine pun mesec je bio 5. maja. U maju je bio 5. U junu je bio 4. Razumijete, pošto 29,5 dana, a sam kalendarski mesec ima dan dva više, onda je u junu pao na 4. U julu je pao 3. U avgustu je pao 1. I šta je sad sledeći? Pa opet u avgustu. Dakle, kad padne na početku i na kraju meseca, e onda se ta pojava naziva plavi mesec u žargonu. Da. I koliko se često kalendarski, godišnje, događa ta pojava? Pa evo, možemo i sami da zaključimo. Obzirom da se pomera otprilike jedan po jedan dan unazad, dakle, da kažemo za narednih 30 meseci. I zanimljivi su ti fenomeni obojenog meseca, znamo za krvav, plav i nevidljiv. Hoćemo da pojasnimo svaki od ovih fenomena, žargonski rečeno. Da, naravno, dakle, mesec večeras uopšte neće biti plav, dakle, on definitivno nije plave boje. Izraz dolazi od engleskog termina blue moon, koji je zapravo izraz za redak događaj. A redak je upravo zbog toga što se dešava. Videli smo veoma retko. Dakle, nema nikakve veze sa plavom bojem, neće biti ove plave boje. Krvavi mesec, ja mislim da se to ovako vidi, dolazi zbog njegove crvene boje i to je ovaj pojava koja se zbog određenih atmosferskih pojava prelamanja vidi kada dođe do ovaj pomračenja meseca. Kada dođe do pomračenja meseca, on ulazi u zemljenu senku i sada zbog nekih fizičkih pojava, mi ga vidimo kao ovaj crveni. I u koje vreme tačno će noćas doći do fenomena plavog supermeseca? Zašto će nama biti zanimljivo da posmatramo? Možemo da ga ovaj posmatramo sve vreme dok je iznad horizonta. Nije to jedan trenutak. Dakle, mi ćemo ga videti velikog, vidjet ćemo ga punog. Ali ono što bih skrenuo na pažnju, da nije to toliki spektakl koliki mediji imaju priliku nekada da predstavljaju. Evo da vas pitam, da li ste vi možda juče
videli nešto posebno u mesecu? Jeste zapazili nešto? Ne. Niste, naravno, zato što to nije toliko do tih mera da je to primetno. Evo, možemo da ovaj pokažemo gledalcima. Ja bih samo zamolio gde mogu ovaj kameru. E, znači, zamolit ću samo kameramana, nemojte menjati zoom. Držite zoom takav kakav jeste. Dakle, vi vidite mesec, evo ga lepi žuti mesec, kad je bliže, vi ga vidite većeg, kad je dalji, vi ga vidite manjeg. Ponovit ću. Sad vam je bliži, sad vam je dalji. Da li ste primetili neku razliku? Evo, vi ste gledali na monitor. Da li ste primetili neku razliku? Ne. Niste. Naravno, kad biste sada uzeli lenjer i ovaj merili na ovome, verovatno biste primetili ta razlika je veoma mala. E, otprilike isto to se i dešava na nebu. Dakle, on zaista jeste veći zato što je bliži, manji kada je dalji, ali to nije tolika razlika da je to primetno ako ne znate o čemu se radi. Kada ćemo kalendarski ponovo posmatrati plavi supermesec, pominje se 2026. godina, je li tako prema proračunima za sada? Tako je, tako je. Dakle, u pitanju su dve nezavisne pojave koje se slučajno poklope. Dakle, plavi je žargonski pojav kada u istom mesecu imamo dva puna meseca, super je kada nam se najviše približi, a prosto ta dva da se pojave, pa prosto treba neko vreme otprilike kao kada bismo rekli kada će vam sledeći rođendan biti u ponedeljak. Prosto treba da se poklopi. Da. I u poslednje vreme gotovo sve vele sile šalju letelice, posebno na južnu površinu, odnosno južni pol meseca, koji je postao veoma interesantan. Evo, prošle nedelje prvi put je i Indija svoju letelicu poslala na mesec. Zašto je toliko interesantna pre svega ta južna površina? Nedavnim otkrićem otkriveno je da na južnom polu meseca postoji zamrznuta voda. Voda je neophodan resurs kako za život ljudi, tako i za funkcionisanje baze. Pošto je voda neophodan resurs, takva mesta gde postoje zalihe vode mogu da budu potencijalna dobra mesta za izgradnju baze. Do sada se mislio da je mesečeva površina potpuno suva, ali sa ovim otkrićem otvaraju se nova vrata za izgradnju baze. E, upravo iz tih razloga je južni pol sada u fokusu interesovanja. Hvala najljepše na ovom razgovoru i s informacijama. Hvala vama što ste me pozvali.